li ja biti prva? Hajde. Da vidimo. Oho, ko je to? Wow, dobila si čarobnu vilu. Da, cool. Ok, kasnije ću otvoriti. Britney, sad ti. Dobro. Wow, dobila sam kućicu od medenjaka. Kakva lepota. Samo pogledajte to. Sva je napravljena od mojih omiljenih kolača i bombona. Wow, cool. Hej, Julie, to je moje. Ej, pa dobro. Cicija. Kakav miris. Ova kućica je veoma lepa i ukusna. Jane, šta je u tvom sefu? Hajde, otvori ga. Da vidimo. Sigurna sam da je tamo nešto ukusno. Šta? Mačja hrana? Kako smešno. Ne, to nije smešno. Ja nikad nisam probala mačju hranu, ali osjećam da mi se neće svidjeti. Luzeru, hajde, moraš sve pojesti. Nije lepo smijati se prijateljima. Sad ću je naučiti pameti. Oho. Šta se dešava? Neverovatno. A sada puštam. O ne, samo ne to. Vila, moraš biti na mojoj strani. Prestanite da mi se smete. Dođi ovamo. Dođi ovamo, kome kažem. Uhvatit ću te. Jau, mamice. Jadna Vila. Julie te je uplašila. Ne boj se, neću te povrediti. O, duša mala. Hajde, leti, leti. Ćao, ćao. Hej, ne igram tako. Eci, peci, pec. Pobedila sam. Ja prvo otvaram se. Da vidimo šta je tamo. O, da. Kako lepo. Dobila sam sendvič. Obožavam to. Blago meni. Ukus je divan. Britney, a mogu li ja da probam? Naravno da ne. Jo. Pa dobro, imam svoj sef. Da vidimo šta je u njemu. O ne, dobila sam smrdljivu ribu. Povratit ću. Moram zadržati dah i pojesti to što brže. Fuj, kakav užas. To je užasna hrana. A zašto sam je baš i ja dobila? Blago, Britney. Kako smešno. Sendviči su sigurno bolje od ribe. Da, znam. Došla mi je genijalna ideja. Ej, Britney. Šta je? Vidi šta je tamo. Gde? Hoćeš da ti pokažem trik sa ribom? Hajde. Stavit ću je u Britneyev sendvič. Jedva čekam da vidim njeno lice. Julie, tamo nema ništa. Opet ne zavitlavaš. Dobro, nastavit ću da jedem svoj sendvič. O, da. Šta? Šta je to? Da, prank je uspeo, super. Jako smešno. Dobro, ko je sljedeći? Ja sam. Pogledajte, dobila sam malog jodu. Od uvek sam ga htjela. Kako je sladak. Jao, mamice, šta se dešava? Pomera se. Sendvič je divan. O ne, moj sendvič. Kakav užas. Dobro, ideja. Devojke, gledajte, smislila sam nešto. Ej, Joda, kako ti se sviđa riba? Da, uspelo je. Ovakvu ribu ću rado pojesti. Baš ti hvala. Prelepo. O ne, Julie, pazi. Šta? Ovo? Ups. Uništila si ga. Dakle, Britney počinje. Juhu, ja počinjem da vidimo šta se krije u ovom sefu.
Wow, dobila sam pizzu pepperoni. Kakav miris. Jedva čekam da probam. Daj mi. Hej, to je moja pizza, šta radite? Ali, hoću ja. Neka bitka počne. Nećeš me pobediti? To ćemo još vidjeti. O ne, moja viljuška. Predaj se, izgubila si. Ne planiram da jedem pizzu viljuškom. Imam bolju ideju. Ješću rukama. Tako je mnogo zgodnije. O, prelepo. Oduševljena sam. Super. Hajde, Jane, sad ti. Dobro. Jo, samo ne to. To je smrdljivi plavi sir. Jao, kakav smrad. Aha. Ukus je još gori nego izgled. Strašno. To je nerealno pojesti. Predajem se. Sad ti, Julie. Dobro, šta je u mom sefu? Nešto čudno. Treba probati. Baš me zanima kakav je ukus. Miriše također čudno. Jesi sigurna da to nije opasno? Kako si hrabra. Završila sam. Za sad ne osjećam ništa neobično. Ili osjećam... Šta se dešava? Smanjujem se. O ne, Julie, jesi li dobro? Pretvorila se u miša. Ja mislim da je to preslatko. Kakav užas. Plašite se. Znam šta će ti se svidjeti. Svaki miš voli sir. Posluži se, draga. Kako sam pametna. Da, sad ne moram jesti sir. Miš je sve pojeo umjesto mene. Šteta samo što sam ja ostala gladna. Tačno. Ej, Britney. Hoćeš da je pomaziš? Ne, plašim se miševa. Mamice. Pizza je sad moja. Bravo, Julie. Baš si mi pomogla. Kako ukusno. Oduševljena sam. Mogu ja da počnem? Hvala. Šta sam dobila? Wow, to je sladoled od jagoda. Kako super. Blago meni. Treba ga odmah probati. Kakav miris. Wow, a ukus je još bolji. Nevjerovatno. Blago tebi. Tačno, ja sam sljedeća. Nadam se da neću imati ništa gadno. Samo ne to, dobila sam ljute papričice. Jadna, možeš ti to, verujem u tebe. Misliš? Dobro, uradit ću to. Devojke, peče mi grlo. To je nemoguće jesti. Užas. Dobro je, sve sam pojela. Ne, tek osjećam posljedice. Pomoć! Ne, kakav užas. Jao, moj sladoled se istopio od tog plamena. Šteta. Ali nadam se da će spasiti Julie. Izvoli. Moje lice. Sva sam u sladoledu, ali nema veze. Bitno je što sam spašena. Hvala, Jane. Nećemo se grliti. Uzmi bolje salvetu. To je to. Sad Britney, hajde. Zanimljivo, šta ću dobiti ovaj put? Jao, šta je to? To je portal. Zavlači nas. Devojke, gde ste? Vratili ste se. Dakle, ovo je moj sef. Uzet ću ga. Ćao, čao. Hej, stani, gde ćeš? Vrati se. Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. Da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči.
Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. Došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede Brennerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. A zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. Hvala, unuče. Volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako, tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i, naravno, zelenila. Da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće i odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nicole mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu. Treba naći med. Izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. Gde je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući.
Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nikol može probati to. Prijatno. Wow! A šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. Kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ja, ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne, a zatim iseći jagode za ukras. Da, ovo je predobro. A Nikol će se sigurno dopasti. Izgleda da je Mike ogladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. Mike, super si smislio to.
A vrijeme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je Hagi Vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. Za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! One, šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vrijeme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu. Naviću tajmer i to je to. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lijepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću je šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan. Jao, daj baki malo cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, a divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor. Da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone njorc. Preko ću također sipati ukusne bombone. Eto,
Sve spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje i mlijeko. A zatim promešati sve. O da, savršeno. Ostalo je staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. O, zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smijete. Nikol, probaj. Kakav miris. Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudio ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! A bako, ti mnogo dobro kuvaš. A volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi.